Šta? Samo jedna? Ja ću da otvorim. Dobro. A, šta ovo? Neko dugme? Okej, sad ću da ga pritisnem. I... O! Vidi! A dugme nestalo, ali mi smo dobili pokloni. Cool! A blago nama? A moj poklon je zelene boje. Mogu li ja prvo da ga otvorim? Da. Super, hvala! Od čega da počnem? Dobro, skinut ću poklopac. Sad ću da probam. O, da, to je čokolada. Tako je krskava. Ne mogu da se zaustavim. Hoću da pojedem sve do kraja. Blago meni. Britney, tako privlačno jedeš. Njam, njam, njam. Jako ukusno. Okej, a šta je unutra? Pa to je Fogler. Kako je samo sladak. Gledaj, Bobby. Možda i ti imaš takvog. Sad ću da proverim. Otvaram. Strašno je sladak. Gledaj. Hoćeš da se sprijateljiš s njim, čokoladni monstrume, a? Hajde, priđi bliže. Šta? Jel ga on to pojeo? O ne! Vrati moju čokoladu! Ujeo me! Kako boli? Britney, plašim se. Idemo što dalje od njega. Halo, Britney, šta ti je? Hoću ja da otvorim. Je li to magnet? A šta je kod tebe? Sad ću da vidim. I ja imam magnet, ali od čokolade. Skloni ruke od mog magneta, Bobby. Dobro. Ali šta ja da radim sa svojim? O ne, zalepio se za moj kaiš. Šta da radim? Ne mogu da ga otkinem. O ne, šta da radim? Smislila sam. Treba samo da ga uhvatim i povučem jače. Kako je teško. Okej, sad ćeš ti meni videti. I vučem. Ups, Bobby, tvoje pantalone. Britney, vrati mi pantalone. Hajde, jedi taj svoj magnet. Dobro. Jedva čekam da probam. Što se dešava? Moj magnet privlači slatkiše. Neverovatno. Sad ću da probam. Da, to je tako dobro. Da vidimo šta još ima ovde. Šta? Hoću ja da probam bar jedan slatkiš. Dobro, Bobby. Uzmi ovu čokoladicu. Trebalo bi da bude ukusna. Britney, baš ti hvala. To je prelepo. Ne gledaj, ja ću prva. Što? Fudbalska lopta? Pa dobro. Fudbalska lopta. A kod mene? I kod mene isto, ali prava. Cool. Pa onda kreni. Ja obožavam da igram fudbal. Gledajte, ja sam pravi fudbaler. Jesi li siguran da znaš da igraš? Naravno, vidi. Mogu i ovako. I glavom da udaram. Šta misliš, Britney? Jao, Bobby, ti si smotan. Okej, sad je moj red. Probat ću svoju lopticu. Tako je slatka i ukusna. Čekajte, ima nešto unutra? Sad ću je razbiti. Wow! Neverovatno, Britney. Da, imam puno bombona. Sad ću probati čokoladu zajedno sa bombonama. Wow, to je divna kombinacija. Poješću sve do kraja. Neverovatno ukusno. A možda i u mojoj lopti ima nečeg. Da bih saznao to, treba će mi mač. Ne, šta sam uradio? Jau! Moja pletenica! Bobby, šta si uradio?
Gledaj, Britney, sve sam popravio, ne nerviraj se. Dakle, sad ću da presečem ovu loptu. Odlično. Ja, unutra nema ništa. Uopšte nije smešno, eto ti. Poješću svu svoju čokoladu, a tebi ništa neću dati. Hajde da skinemo poklopce. O, što ovo? O, je li to olovka? Sad ću da proverim svoju. O, miriše lepo. A, kakav je ukus? O, da, ja sam dobio jesti olovku. A ti, Britney? Moje uopšte ne miriše ni na šta. Ali svakako ću da je probam. Aha, moji zubi. Izgleda da nije stiva. Ej, šta to radiš? Nemoj da mi se smeješ. Hajde, jedi svoje olovke. Vrlo rado. Da, to je tako ukusno. Britney, hoćeš i ti? Da! Baš si bezobrazan, Bobby. To je bilo smešno. Ne, nije. Okej. Ako nemam svoje slatkiše, onda ću da ih nacrtam. Nacrtala sam tako lijep kolač. Šta? Jel to on postao pravi? Ne mogu da verujem. Sad ću da probam. O, da! Ovo je prava magija. Tako ukusno. Šta? Trebaju mi te olovke. Nećeš ih dobiti. Ove čarobne olovke su moje. Šta bih još mogla da nacrtam? Znam! Hoću Kit Kat, čokoladu. Neverovatno! Dobila sam pravu čokoladu. Odmah ću je pojesti. Britney, molim te, daj mi. Izgleda da imam ideju. A Bobby, moraš da sačekaš. I nemoj da gledaš. Dakle, to će biti baš smešno. Uzet ću ovu gumenu čokoladu i stavit ću je kao da sam je upravo nacrtala. Još trenutak i... Gotovo, izvoli. O, baš ti hvala. Izgleda jako dobro. A zašto neće da se odgrize? Je li to gumena čokolada? Kako? Britney! Jel ti se svidela moja fora? Tako ti treba. Dobro, otvaraj ti prva. Wow, to je ogromno čokoladno jaje. Cool. A šta je kod tebe, Bobby? Pogledaj. Sad ću. Šta? Zar je ovo pravo jaje? Yes. Mogu li ja prva da ga probam? Odakle da počnem da ga jedem? Ja ne mogu da zagrizem. Što da smislim? O, ideja! Treba će mi naočare za zaštitu. Odlično! Izgledam baš moderno, jel da? A sad ću iseći ovo jaje. Jesi li sigurna? Na 100%! To je tako zabavno! Cool, uspela sam! O, Britney, stvarno si uspela, svaka čast! Dakle, počet ću sa ovim tečnim čokoladnim filom. O, prelep je! Jao, blago tebi! Da, to je divno! I čokolada je tako hrskava! Neverovatno! A šta se to čuje? Ne znam, zvuk dolazi iz jajeta. Moj jaje puca! Britney, plašim se! Jao, ti si kukavica? Gledaj! Wow, to je pilić! Kako je samo sladak! O, izgleda da se povećava! Bežimo! Šta? Gde to oni idu? Ogroman pilić! Što se dešava? Stanite! Bežimo! Bobby! Fuj! Okej. Šta je ovo? Šta da radim s tim? Čekaj malo. Pa to je kontroler. I ja imam isto. Cool.
I dalje mi ništa nije jasno. Nekakvi dugmići. Probat ću da pritisnem. Što je ovo? Dobila sam čokoladu. Nemoj još da ideš. Hajde da se igramo. Biće zabavno. Dobro, hajde. Dakle, spremite se za dvoboj, borci. Počinjemo. Udarac od Bobija. Uzvraća Britney. Pobedit ćete. Ne nadaj se, ja baš dobro igram. Hajde. A moram da pobedim. Udarac i... Pa kako to? Pomiri se sa porazom, Bobby. Neću se predati. Ni ja. Eto ti čokoladni udarac. Da! Pobedila sam to. Sav sam u čokoladi. Odlično, napokon mogu da pojedem svoj kontroler. Cool. Daj da umočim. Britney, hoćeš da se zamenimo? Super, ja ću da otvorim. Pa to je kola. Wow, da vidimo šta ja imam. I kod mene je kola. Super. Hajde da je potresemo. 3, 2, 1, kreni! A sada otvaramo. Sve si prosula. Znam i sama to. Možda je ostalo još nešto? Da vidimo. Samo par kapi. Dobro. Šta da se radi? To je to, ja sam završila. Hajde sad ti. Odlično. Dakle, to mi ne treba. Probat ću malo. Vidi, ja sam dobio čokoladnu kolu. Jao, jadna Britney. Mislim da znam kako da te raspoložim. Koji od ovih je veći? Britney, izvoli. Bobby, to je baš lijepo od tebe. Ukusno. Mnogo ti hvala. Nema na čemu. Ništa mi nije žao za tebe.